U domu za smeštaj i negu starih lica Kneževi Konaci sa osobljem i ostalim korisnicima rođendan je proslavila Branka Karaca. 79. po redu, tako da uvek se trudimo da korisnicima omogućimo neku vrstu bilo kakve zabave u svakom trenutku. Šta ste pripremili za Branku? Pa danas smo izuzetak spremili pečenje, neku supicu, krompira malo, tako po neko ko voli rakijecu i tako. Pravilo da se dame za godine ne pitaju, poznato je današnjoj slavljenici Branki. Na pitanje koji je ovo rođendan po redu, odgovorila je 58. Da? 58. Eno znamo piše. 69. 69 godina. I šta ima da kažete vi, kako je prošao vaš život za ove godine sve? Dobro. Imala sam divne roditelje. Imala nas šestoro deca je bilo. I ja sam 40 godina radila u Švajcarsku. Viđivala sam u Italiji. Moj suprug je bio Italijan, tamo sam je bila svekrva, tamo sam imala dve kuće. Branka je 4 godine korisnik usluga Kneževih konaka. 40 godina je radila u Švajcarskoj, trostruka je udovica, a sebi za rođendan je poželela. Recimo da sam zdravija. Ja sam bila u posljednje vrijeme, ja sam imala, sam padala u sobi, sam 3 mjeseca sam išla sa kolicima, ali zaista i sad me noge još uvijek bolu, ali Bože moj. Bol u nogama nije sprečio Branku da uživa u svom danu, da nazdravlja i popije čašicu žestine, dok pored nje sedi Mira, Brankina najbolja drugarica iz Konaka. Ja Branku obožavam, Branka je moja sestra. I šta ste joj poželjeli? Sve najbolje da nađe dobrog dečka. Opa, bato! Najlepše parče za slavljenje. Prijatelja. To je najpotrebnije. Ja sam 3 puta udovica. U Kneževim konacima od 22 korisnika, Branka i Mira su među najmlađima. Ipak ponosne su na svoj radni staž. Znate koliko dugo sam radila u Švajcarskoj? Koliko? Samo 40 godina. Samo? A ja 35 godina u Austriji. U Kneževim konacima svi korisnici dobijaju isti tretman što se tiče socijalne komponente. Danas su Branki slavili rođendan, kao što će i ostalim kada budu njihovi datumi. Mi za svakog korisnika ponosno organizujemo žurke za rođendan. To nam je prioritet da njihov osmeh bude to što vidjeli ste malo pre sami, da su svi srećni, svi su zadovoljni, tako da trudimo se oko toga. Koliko otprilike traje to njihovo okupljanje? Pa nekih 2 sata otprilike. Gledamo da to bude malo pre ručka, da bi se uklopio ručak, da se neki sad ne odstupa mnogo od svakodnevnih nekih njihovih rutina i tako. Zbog čestih proslava, obeležavanja bitnih datuma i vrhunske nege, u domu za negu i smeštaj starih lica, Kneževi konaci, vlada domaća atmosfera. Zato ne čudi što je njihova lista čekanja veoma duga.